Dobar dan, dobri ljudi, ćao drugari. Imam za vas danas jednu baš dobru priču. Danas ćemo da proslavimo 5000 subscribera, kojih trenutno ima 6250 u ovom trenutku kad snijam ovaj video. Malo sam zakasnio, malo su se stvari ubrzale. U svakom slučaju, hvala vam. Danas ćemo da napravimo i pojedemo 5000 zdravih kalorija za ceo dan. I mnogi kako su tražili video o hrani, mnogi su tražili day in life, a ja ću onda to da spojim, full day in life of eating, i da jednostavno uradimo sve to, da se malo promuljamo po dorčolu, napravimo neki dobar trening i tako dalje. Da ovo sve ne bi trajalo 45 minuta, odmah se bacamo na doručak, znate otprilike o čemu se radi, ali malo ćemo da ga zavariramo. Hoćemo na bazen, ali malo kasnije. Aj, ništa, brate, vidimo se posle na bazenu. Onda se vidimo sad, brate. Opet moja kuhinja, brate. Ako niste gledali onaj video, brzi, zdravi doručak za 5 minuta, to je ovo, a nemoj sad da izađeš, nego se posle vrati pa da uđeš to da vidiš. Sličan fazon ovome, tako da ćemo ovo samo da preletimo. Stavljamo jednu bananu, dva jaja i stavit ćemo 200 grama ovsenih, pošto će i Martin da jede sa mnom. A ja ću tu da pravim neku računicu, razumeš, da bi mogao da znam koliko sam pojeo. U svakom slučaju napravit ćemo keksiće, nisu palačinke, zato što će ovsene da budu cele. Ovsene, banane i jaja, to ćemo ispražiti. Sad će viš. Često se zaboravim ovdje kad stavim ovo u blender i onda napravim onako šlag od jaja i banana, ali mi je strašno. Sad je dobro, to je sad nije strašno. Moja merka. Kako sam odgledao onaj klip Saleta Lazića o tim jednostavnim mericama za ovu hranu koju jedeš svaki dan, tako sam i ja napravio svoju mericu. Evo, ovo je otprilike stotka. Znači, to će ići 200 grama. Ovsene ću da prelijem ovim što je za malo ispalo šlag. I to bi trebalo sada iskulira nekih 5 minuta. Treba ovsene malo da nabubre. Vidjet ćete kako to izgleda da bi bilo gotivno, onako da bi moglo lepo da se ispeče i da bude mekano. Meni ovo skoro svaki dan, vidjeli ste to u onom klipu kako sameljem i ovsene pa napravim palačinke, ali u zadnje vreme kako ću da pojačam unos karpsa, u svakom slučaju danas kad treba da ih pojedem 5000 i to zdravih, onda držim ovsene u komadu, zato što mislim da je to mnogo lakše da onda uneseš veliku količinu, zar ne? Dok se ovo pravi, napravit ćemo kafu i to bulletproof. Da li sam to pravio u nekom klipu? Jesmo, radili smo, nismo? Bulletproof kafa je dakle filter kafa sa puterom i kokosovim uljem. Izmislio je jedan veliki gotivač koji se zove Dave Asprey. Njegova priča u suštini, osim kafe koja je puna antioksidanata i ima još dosta benefita i na nervni sistem i na moždane funkcije i sve ostalo, on je još dodao MCT ulje u tu kafu, medium chain triglycerides, koji su dokazano hrana za mozak, brain food. Tako da ćemo sada napravimo tu filter kafu, dodat ćemo i puter i kokosovo ulje. Zašto puter, ni on nije objasnio, ali ja sam siguran da je to zbog ukusa. Dodaje ukusu baš onako jednu dobru notu. Znaš kako kažu, kad se preliva, nikad po ivicama, zato što onda voda prođe mimo kafe. Fora je znači da se voda sjedini tu sa kafom, da kafa nabubri i da kroz filter prođe ono što treba da prođe. Vreme ekstrakcije 4 minuta, što znači ova kafa ima dosta kofeina, tako da je dosta bitno imati dobru verziju ove kafe, što bližu prirodnoj. Ljudi, samo bih se nadovezao na onu prethodnu priču, hrana za mozak. Probajte, ako već hoćete da probate ovu kafu, probajte da je popijete na prazan stomak i da krenete nešto da radite. Ja to često radim, pogotovo kad ću ostati kući, kad ću raditi nešto na kompu, nešto za što mi treba koncentracija, umjesto da se prvo natovarim sa 1500 kalorija i onda kao ono da se borim sa danom, ovo je odlična fora da se odradi fasting ujutru, da ti nahrani mozak, da ti radi mozak, da ne budeš mnogo gladan, a da opet jako dobro funkcioniš. Nećemo mnogo smarati sa ovim pravljenjem doručka, samo želim da vam pokažem kako ću da napravim ove ovsene lagano. Izvaljaš kako to izgleda. Dakle, nije skroz gusto. Ovsene umeju dosta tečnosti da popiju. Tako da
takva je neka situacija, to treba da ostane tako jer onda ga lako ljusneš na tiganj, lako ga oblikuješ. I kako je ovo sad ispalo, na kraju uzmeš sve, spojiš i napriš jednu pogaču, dobro, staviš unutra dinar da može da se izlači česnica. Šalim se, naravno, ali bit će ovo cool, vidjet ćete, odvojit će se. E, a ljudi, znate li za Volovsko srce? To je sad dostupno, znači ovaj neugledni, kvrgavi gospodin je slađi od lubenice, ona koja je najslađa. Sad je taj trenutak istine kada oni treba da se odlepe. Ja sam ti rekao, brate, vidi koliko se lako odlepljuje. Kao bakin kolač izgleda. E, ljudi, pri izboru jaja, jako je dobro da nađete ovakva različita, kvrgava, neugledna. Ona su sigurno bolja nego ona sva ista sa pečatima. Kurkuma. Ko jaje lepo požute i kurkuma je odličan antioksidant. Organski čili u prahu također. Kim. So nećemo ni da dodajemo, sve je slano. I tajni sastojak, malo pavlake da bude krimi. A tajni gister, zajebao se, viš da je na televizor, nije tajni. Eto ga drugari, doručak je spreman. I da popišemo sada koje su to kalorije, šta se tu događa. Dakle, 6 jaja koje ću pojesti, 470 kalorije. 150 grama ovsenih, neću sve ovo pojesti odmah. U stvari tu ima 200 grama ovsenih, ali nešto će pojesti Martin. Tako da, 150 grama ovsenih, 570 kalorija. Puter, minimum je bilo 20 grama u bulletproof kafi i što je ovo prženo, 145 kalorija. Kokosovo ulje, 1 tablespoon, 120 kalorija. Ja sam znači stavio više zbog Martina, kao i putera. Paradajz i ovaj maslinovo ulje, stavio sam da je 50 kalorija, ako bi trebalo da bude više. ABC sir, slupaću ga celog za doručak, 240 kalorija. I zasladit ću se, ovo je jedina stvar koja nije skroz zdrava u celoj ovoj priči, ajde, kao i ABC sir, realno ovo bi moglo da bude u istoj kategoriji. Bio nougat krem, hazelnut pasta, koja ima na 100 grama 569 kalorija, ja računam da ću da pojedem 200 kalorija ovoga, znači bit će ono šac metoda plus pljas, i sve to kad sabereš ima 1800 kalorija što ja spucavam u sebe ovoga jutra. Prijatno drugari, ako i vi jedete dok ovo gledate. Ovo nije mnogo više kalorije nego što ja jedem inače, možda jedno 10-20%. Ali znaš ono što imaš poseban prostor u stomaku za slatko? Evo tako isto i ja. I onda ću sada krnem ovo. Iskreno, uopšte ne osjećam na sebi, većinu vremena jedem ovo, uopšte ne osjećam nešto preterano da mi ne prija, naprotiv. Mislim da dobro dodajem kalorije na ovaj način. Brate. A fotograf nam je na dijeti, on neće ovo. Ne volim. Ne volim. Ja slavim 5000, evo te. Što ti ne slaviš? A neverovatno, stvarno, u trenutku kad krećem da jedem ovo, osjećam se puno, ono, osjećam se kako mi je klopa dovde. I sad već ovaj trenutak je u fazonu, daj mi još to krema, moj soma govori. Znači ima poseban prostor u stomaku, napravljena komora jedna za slatko. Idemo do prvog tima sada, da vidimo da li ima neki hitan posao da se radi, malo da se stvari klopa. I onda trening, Arik i Martine, šta misliš? Aaa, da vidite kako Martin trenira. Uno espresso italiano, može, a? Prego, signore, mafija špageti. Još mi to vrijebu razeru. Tako ti je kad se družiš sa mnom, brate, ovde u prvi tim. Čudaci je jedna od važnijih karika prvog tima, a i od jače. A stigo je i najvažniji lik, kako za mene, tako i za Kjerove. Tuča oko Čika Vele. Ja sam Čika Tatavelja, prvi tim. To mi je reda.
je bilo dobro. Znači, današnji trening, surovi conditioning, prvo je bilo 6 rundi hand squat clean puta 8 sa 70 kila i 5 striktnih handstand push-upsa, 3 minuta pauze, onda je bilo 6 rundi od po 8 trastera i 10 toast to bar i onda je bilo 21, 15, 9 row i burpee over rower. Pre toga je bio čučanj keca, ono, na početku malo zagrevanja, ali to je bila tehnička maksimala. I sada ono što nas zanima, tema današnjeg dana je kalorije. Dakle, ovde i pola što sam već popio dok se ovo pravilo, ima otprilike 500 kalorija, tako ćemo ga računati, verovatno ima malo više. Ali eto, neka bude 500 za današnju računicu. Sad ide najlepši deo dana, zemba, brate moj! Ljudi, vreme je ručka, krompir je tu, tri velika, jedno 700 grama, delit ćemo. 700-750 grama ribeye. E sada, šta je fora s tim ribeye-em? Pre svega, grass fed je, znači to je neka slobodna životinja, konvencionalno gajena. Druga stvar, starenje. Ležao je u komori jedno 60 dana i ja se trudim da uglavnom jedem ovako kvalitetno meso i to meso kupujem kod Prleta. Dakle, ovo nije reklama, Prle mi ne plaća, niti mi bilo šta daje da ga reklamiram, nego Prle je jedan gotivac, radi na Bajlonijevoj pijaci, mesara mu se zove Prle Meat House na Instagramu, bacite pogled, idite do Prleta, popričajte s njim o mesu, možete dosta naučiti od njega i mislim da je u svakom slučaju to veoma korisno poznanstvo. Ako ne možete ga nađete, bacite mi poruku na Instagramu pa ću da vam objasnim gde se mesara nalazi. U svakom slučaju mislim da je on jedna od boljih opcija kod nas za nabavku mesa. Ako pričamo o tome da je meso što bliže prirodnom izvoru i da nije puno antibiotika i ostali glup. Stavljam krompir da se kuva i to prečicom. Vrela ringla, vrela voda i udri. Sve je spremno. Ringla još nije vruća. A znaš zašto? Zašto je nisam upalio. Ono što sad treba da se desi je na jakoj vatri da ispeče meso sa svih strana, da dobije koricu i onda ću da ga krljnem u rernu na 7-8 minuta sa ovim krompirom. A ispod njega ću da stavim beli luk, jer onda onako beli luk pusti sok, meso dobije ukus, ali beli luk bude dobar za jelo. I onda kad se sve to napravi, napravit ću brokoli, samo ću ga prelijem vrelom vodom. Kao kaže čika Prle, kad završiš s jedne i s druge strane, onda malo po ivicama, da nigde ne ostane krvavo, i na kraju na kosku. I onda kad se zatvori sa svih strana ide u rernu s krompirom i začinima. Evo ga, vidiš na beli luk dole. To će biti ozbiljna priča. Danas pravimo kalorijsku bombu. Idemo i ovo ulje i ovo maslinovo što je bilo pac. I sad lepo sve to na jedno desetak minuta dole. Gde sam već ostavio babu iz Ivice i Marice. Aj, ćao. Koliko ozbiljna priča, a brad? Debelo je parče, tako da je sigurno unutra onako sočno. Biće to strava. I drugari, klopa je spremna. Ova zver od mesa će da bude najjača, u stvari već je najjača. Podstojala je malo, dobila je so, so se ne stavlja pre nego što je gotovo da se meso ne bi skupilo. I evo kako izgledaju brojke za danas. Ja kapiram da ću da pojedem 450 do 500 grama ribeye-a, ovo ima nekakvih 750-800. I to ima otprilike 1500 kalorija kad je začinjeno. Poješću 300 grama krompira, to je minimum, a to ima 250 kalorija. I poješću 100 grama kajmaka. Za mene je kajmak isto prilično zdrava namirnica, iako ima dosta mlečne masti. I sada MyFitnessPal kaže da 100 grama kajmaka ima 500 kalorija, to je sigurno nemoguće. Ja sam računao da 100 grama kajmaka ima 200 kalorija, to je sigurno neki minimum. I računao sam da ću pojesti 100 kalorija brokolija, koji ima otprilike 30
35-40 kalorija na 100 grama, stavio sam mu dosta maslinovog ulja, tako da će to biti to. Želim mi prijatan ručak sada, pa idemo dalje. Ovo je toliko dobro da to nema nigde. Bukvalno. Prejeden sam, ali sam u fazonu, nema šanse da ostavim bilo šta. Ostavili smo ovo, masno, to će Kero i da pojedu, ali u svakom slučaju, mislim da sam pojeo pola kila ovoga. I nisam vam rekao konačnu računicu. Riba je 1500, 500 grama, znači 1500, 300 grama krompira 250, kajmak gistro 200 kalorija, znači možda bude i 500. Ako neko zna, napišite dole u komentaru koliko kajmak ima kalorije na 100 grama. I brokoli, stotka, ajde, i sve ovo ostalo, ovo maslino ulje što smo prelivali vamo tamo. 2050, da ga zaokružimo na 2050. U svakom slučaju, 1800 za doručak, 2050 sada, 4000 minus 150 kalorije. Znači, treba još da pojedem 1150 kalorije. To je ozbiljno lagana priča sad za do kraja dana. U svakom slučaju će biti lagana. Zaboravio sam. Brate, pa ja sam pojao već 4500 kalorija, ja sam grunuo bar 500 kalorija gristeina. Ako sam pojao 1,5 gristein, to može da ima i 600. Računat ćemo 500. Ovo nije video u kome ja želim da pokažem kako sam se prejedao. Možda ćemo u nekom trenutku da probamo da strpamo onu foru 10.000 kalorija u Meku ili negdje, da vam onda pričam kako se loše osjećam, kako sam pojao cigletinu. Ali sada, ovo je više ono promocija dobre klope, meni je inače ishrana oko 4000 kalorija, tako da ja kapiram da je ovo tek malo neko povećanje. Ali evo, kako vidimo, uskoro stižemo do cilja, neće biti problem, može bez večera, mogu da jedem keto večera da stignem do cilja. E, ljudi, ta neka day in life varijanta, vrlo mi je bilo važno da stignemo ovde, pržionica, najbolja kafa u gradu, sigurno. Kralja Petra i najbolja ekipa za kafu, sad ćete da vidite, sigurno najbolja kafa u gradu i sigurno najbolja ekipa u gradu. Znaš, ono je nekad kad je bilo kao idemo napolje, ovo ono, izvini brate, samo da, ajmo, šta kažeš, najveći mišići, a? A taj stomak, brate, to isto mišić. Čekaj. E, video sam te onda kad si jeo masleno ulje iz gepeka, šta imaš da kažeš, svoj odrnu. Smo podelili? A? Jesmo, brate. Jeste, stvarno, pobratimili smo se preko Lepca. Dakle, to, ta priča, najbolja ekipa u gradu za kafu i najbolja kafa, doneli kafu i ono kad ideš napolje, ti dođeš ovde napolje, dođeš sam, brate, ono, 1000 gotivaca nekih, dorčilska pričica. Brate moj, priča se po gradu da ti jedini stavljaš ljubav u kafu, u svaki espresso, jel to je istina? I drugari, stigli smo do kraja današnjeg druženja. Večera je tu, nije još spremna, krećem da je spremam. Dakle, tu imamo dva batata koji su otprilike 300 grama i ovu pljeku koja je također kupljena od Prleta, koja ima jedno 250 grama junetine i naravno kombinovana je sa lojem da bi bila dobar burger. Tu je matovilac salata, nju nećemo ni da brojimo u kalorije. I ja ću sad to sve da rešim, dakle skuvat ću batat, ispržit ću pljeku, to je jedna lagana večera, sigurno vas neću smarati time kako ja sad pržim pljeku i kako kuvam batat u šerpi, mislim da je to suvišno, ali u svakom slučaju to vam je neki dan koji sve zajedno, evo sad ću vam reći, imam to zapisano ovde i mislim da je bitno da to kažem. Dakle, pljeka ima 250 grama i to je otprilike 670-700 kalorija. Ne znam tačno koliko loj ima kalorija, niti koliko loja ima u svemu ovome, ali to je otprilike to. Batat, 300 grama batata bi trebalo da ima oko 250 kalorija. I sve zajedno, ajde da ponovimo za čas, doručak je bio 6 jaja, 150 grama ovsenih, 20 grama putera, kašika kokosovog ulja, ABC sir i krem i to je zajedno bilo 1800 kalorija, bomba za doručak. Onda je ručak bio 500 grama ribaja otprilike, 300 grama krompira, 100 grama kajmaka jako kaloričnog, nismo izvalili koliko, ali znamo da jeste, 100 brokolija i sve zajedno to imamo, tu imamo 2050 kalorija. Onda sam popio gristein i po i računao sam da to ima oko 500 kalorija, možda sam malo promašio, ali tu je negde.
I za kraj večera ima 900 kalorija, dakle ova pljeka, batat i recimo da matovilac zajedno s maslinovim uljem neću ni računati, sve zajedno 5250 kalorije. E sada, moram da vam kažem da to nije neko dostignuće, nije neki milestone, da sam koristio prerađenu hranu, to bi mi tek bilo lako, zato što je ona jako gusta makronutrijentima, dok nema nešto mikronutrijenata, samim tim i ne zasiti toliko, ali ovo su bili neki prirodni izvori, eto, dodao sam malo tog krema, imam još jedan ovseni keksić da pojedem posle za večeru i da još malo kalorija dodam. Ali ja mislim da je ovo tek nekakvih 15% iznad onoga što ja unesem na neki normalan aktivan dan. Videli ste, danas je trening bio jak, imali ste priliku da ga ispratite. Jasno vam je da su i potrebe bile povećane, takođe sunce, bazen, sve ostalo. Ono što sam ovim videom hteo da pokažem jeste pre svega pravi izbori namirnica u obliku u kom ih priroda daje ili nešto slično, tako je bilo uglavnom, preko 90%. Jako dobro i zdravo meso, rekao sam vam i gde možete više da saznate o njemu, a i ja mislim da ću dosta u nastavku pričati o tome, da ću čak sa Prletom snimiti jednu dobru priču o mesu, gde ga nabaviti, kako birati i sve ostalo. Videli ste i gde se pije kafa i tu sam napravio jedan dogovor da napravimo jedan dobar video o kafi. I tako to ide. Ovo je naravno bio moj dan oslobođen prilično obaveza, onako lagana, dorčelska pričica, znaš ono kako kažu. I znajte da prilično ovako živim, s tim što tu vjerojatno ima i nešto više obaveza, malo više vožnje kolima, kretanja, susreta, ali eto, danas sam zbog vas oslobodio ovaj dan. Još jednom želim da vam se zahvalim na 5000 subscribera, oni su bili, vi ste u stvari bili povod svega ovoga. Sada vas ima 6330 u trenutku kad ja držim ovu kameru i eto, nadam se da će to da se nastavi tako. Vi naravno pišite svoje sugestije, kažite šta mislite i mi se vidimo u nekom od sledećih videa. Ćao!